predstava koju sam režirao, Tramvaj zvani Samoća, to je u Novom Sadu linija zvana Samoća, je nastala u potpunosti kao projekat koji je u samom startu imao nameru da bude istraživački i da na neki način istražuje taj prostor site-specific teatra, to je ambijentalnog teatra. I to je nekako meni kao umetniku dalo veliku slobodu, što u samom startu sam imao razumevanje Ustanove kulture Vuk Stefanović Karadžić iz Beograda upravo za takvu vrstu pozorišnog razmišljanja i pozorišnog istraživanja. I naravno, sve to ne bi bilo moguće da nismo naišli na tu fantastičnu otvorenost gradskog saobraćajnog preduzeća Beograda, koje je već izvesno vreme postoji nešto što se zove tramvaj kulture, i to jeste jedan tramvaj koji kada vidite na ulicama Beograda ne možete da ga ne prepoznate. On je išaran nekim grafitima, u njemu se najčešće dešavaju nekakvi koncerti, dešavale su se večeri poezije, čitana je poezija u tom tramvaju. Mislim da nisu izvođene predstave do sada, ali ta institucija tramvaja kulture postoji već izvesni niz godina, i onda sam ja pomislio, pa čekajte, zašto ne bismo napravili predstavu tramvaju, zašto ne bismo upravo istraživali kako izgledaju ti neki slučajni susreti ljudi u tramvaju, jer svakog dana, u stvari, vozeći se tramvajima ili bilo kojim drugim saobraćajnim sredstvima, prisustvujemo mnoštvu nekakvih tajnih susreta, slučajnih susreta. Nekako, kad se vozimo gradskim prevozom, mi u stvari kao neki voajeri prisustvujemo nekakvim prčićima sudbina koje kao vrh ledenog brega se u tom tramvaju ili autobusu nekako pred nas prikazuju, i naravno postoje neke velike tajne koje se kriju iza tih par rečenica koje su izgovorene u javnom prevozu, ali meni u stvari bilo inspirativno upravo to, da se time bavim i da pozovem četiri mlade spisateljice koje u trenutku kad su ovo pisali još nisu bile ni završile akademiju, da napišu nešto na tu temu. Zapravo, ja sam im zadao kao reditelj da napišu četiri susreta u tramvaju, četiri svakodnevna, obična susreta, i nekako sam zajedno sa njima nekoliko meseci maštao šta bi bili ti susreti, znači ko su ti ljudi koji se sreću. Zajedno smo se prisećali raznoraznih incidenata koje smo u javnom prevozu videli, kojima smo prisustvovali, u kojima smo i sami učestvovali, i tako su nastale četiri priče koje su porodične, ljubavne, ljubavničke i međusobno vrlo različite, a sve su vrlo, kako bih rekao, verovatne da se mogu sresti, eto, u jednom tramvaju ili u ovom slučaju u autobusu. I nekako smo zapravo od samog početka prilagođavali i to što su one pisale i to što su glumci stvarali zajedno sa mnom na probama upravo tom prostoru, prostoru tramvaja. I znali smo da ćemo na kraju to izvoditi u tramvaju, vrlo dugo smo naravno bili u probnoj sali, ali kad smo konačno seli u tramvaj i provezli se gradom, imali generalne probe u gradu, to je bio jedan onako, baš je bilo vatreno krštenje i za mene i za glumce, izlazak iz tog ritualnog pozorišnog prostora u kojem smo potpuno zaštićeni, u kojem nemamo nikakav drugi zvuk, sem onoga koji mi proizvodimo kao umetnici, je za nas bio vrlo, vrlo izazovana, ali nekako smo to savladali i napravili predstavu koja i ima publiku i zapravo nudi publici neki drugačiji pozorišni ugođaj. Mislim, upravo zato što smo nekako, ponavljam to, od samog početka pravili tako da pripada prostoru tramvaja, da nije nasilno stavljena u tramvaj i prilagođena njemu, nego da na neki način radi u sinergiji sa tim tramvajem kao u stvari možda glavnim likom ovog projekta. Tako da mi je posebno drago da smo pozvani na Infant festival, koji ima tako dugačku tradiciju upravo u bavljenju svim vrstama drugačijeg teatra, istraživačkog teatra, i nakon nekih dobrih kritika koje smo dobili za ovu predstavu, ovo nam je zbilja, učešće na ovom festivalu nam je posebna čast i posebno zadovoljstvo i posebno priznanje. Sad ćemo videti kako će to izgledati u autobusu, imamo još jedan izazov pred nama, ali ja nisam mnogo zabrinut, jer mi smo čak i na samoj premijeri imali situaciju da se pokvario neki semafor, tako da je tramvaj morao da stoji u mestu pola sata,
I onda su glumci, ovaj, naravno, kad god se desi neki problem, kad god se desi neki zastoj, neki kvar, a toga ima skoro na svakom izvođenju predstave, glumci prosto imaju tu slobodu da improvizuju i da kažu, ah, ovaj prevoz, dok li ćemo više ovo da trpimo, ili već kako god. Ovaj, i to zapravo takođe stvara jednu odličnu, kako bih rekao, ambientalnost čitave te predstave i čitave te pozorišne ideje koje smo sproveli. Ono što mislim takođe da je zanimljivo, volio bih da napomenem, publika ulazi na prvoj stanici i vozi se svo vreme tokom trajanja predstave, glumci su oni koji ulaze i izlaze, ali publika ovde nije zbilja u poziciji samo pasivne publike, oni su tu kao nekakvi izvođači drugog reda i oni se na neki način uključuju u proces odvijanja predstave kao neki voajeri. Ne uključujemo ih direktno, ali ponekad im se nešto dobaci, ponekad čak i od njih dođe neki komentar, tako da i to na neki način profunkcionisalo i evo, vrlo sam radoznao da vidim kako će publika ovog festivala i ovog grada reagovati na takvu predstavu.